evo ulazimo u Mostar i pokušavamo da nađemo neko mestašce da se ugnjezdimo. Vidi, za 5 km skuplje gorivo već. Opa. 10 feninga. Idemo tu desno. Ulicu Maršala Tita, kažu. Idemo pravo tamo. Da. A na kružnom toku 650 metara skreneš desno. Tako je, Ivana. Znači slažu nam se navigacije. Da, moja ne vodi do kafane. E pa moja vodi. Ma da li je moguće? Pa postoji gore jedan put isto, znaš? Ma ne, idemo pravo. Šta misliš, nećemo, ajde. Kako ti kažeš? Pa može i pravo da se ide i preko mosta posle prođemo. Ajmo pravo. Ajmo. Može i tako. Ovo je široki breg, to tam kad budemo išli. To je drugo, idemo u grad. Ajde. Da se malo razbaškarimo. Ovo nije Mostarski most. Opet pravo idemo. Da. Vozi ga Miško. Ovo je deo urbanog Mostara. Bre. Sportski centar. Pa ide posle gimnazija. E sad za 450 metra desno. Ček malo da otvorim kacigu da mogu da vidim. Za 350 metara. Za 270 metara. 230. Očigledno na prvom skretanju 180 metara. Gde onaj automobil ide? Tu. Ovdje nije sigurno. Pa da, tu jedino i može. I pređemo posle reku, to jest Neretvu. Kad prođemo most možemo da idemo još pravo pa da skrenemo, a možemo odmah levo. To je ona ulica gdje smo stanovali. Ti izaberi da ćeš. Pa ja mogu izberem šta hoću ja. Znači sad kad na kružnom toku moraš da ideš, znači da napraviš ceo krug pa da ideš ulevo. Čini da smo. Ja mislim da desno treba da imamo. Evo vidi. Nudi mi da idem tamo. Pa to je desno bre. Da, ali možeš da ideš ovdje levo i poslije ideš pravo, pored ove žute zgrade da prođeš. Na kružnom toku okreneš se da ideš pored žute zgrade. Gde sad idem? Tamo, tamo. Sad za 350 metri ima ona oštra krivina udesno i za 250 metara. Dobro, evo prva pomoć. E, tu ima krivina gdje treba da skrenemo. Evo ti ga smešti, mogli smo kroz da. Znači,
ideš pravo. Pa na kružnom sljedećem toku za 400 metra ulevo se skrene u ulicu. Ubiješ krug. Na onom kružnom toku ideš ulevo u ulicu da uđeš. Groblje u sred Ilije, prinosim tebi grada. Gospode žrtvu ovu na nebeski tvoj žrtvenik. Ovo je neka časna sestra. Ne znam. Idemo gore ili levo? Gore. Ja mislim gore. Ona tamo, gdje je onaj žut znak, ja mislim da tu. Ona možda i nije. Nije ovde. Onda ova ulica. Nije bilo pešačka. Gdje među gore piše. I to ti je to. To je ovo. Jel radi to? Pa ima narod, tako da. Malo da se uvučemo u ovo. Neće ovi da se sklone, bre. Ovi drevni ljudi. Pa neće. To je to. Da. Evo, Zalepio. sada je tačno 2 sata i 15 minuta. Krećemo ka Mostaru. Da li ovdje četvrtak, majko? Ovdje Idemo pravo. pravo pa levo. Pa dobro, na široki breg. Da. Ajmo ovako malo da snimimo taj izlazak iz Mostara. To je to. Možemo da idemo i u Avliju gore, šta je ovo? Pa nemam pojma. Neki park. A? Ili, kažem, ta Avlija je ili neki park ili nečija kuća. Neki dvorac. Baš sad gledam. Sada krećemo. Na satu je 552 km od juče. Na satu tačne kilometraže. Ne znam ali koliko je tačno, tako piše. A to se tako kaže. Idemo još gore. Volim ovaj uspon. Nećemo za Međugorje. Idemo za Posušje. Ovdje će biti malo vidikovaca. Jel tako? Tako. Nikako, nikako. Evo ga, vidi ga. A? A? Lepo pa visoko. To je Mostar, Sevdah.
Znači put do graničnog prelaza je uglavnom ovakav isti. Pun brda, uzlazno i izlazno. Asfalt je u suštini dobar. Kako će biti na graničnom prelazu ne znamo, možda budemo čekali, možda budemo slikani, što kaže Ivana, stopala i ostale stvari. Rengen, pluća. Da, možda nam stave minđušu u uvo, ali o tom potom. Rešili smo da uđemo u Evropsku uniju, a bez žiga, to jest bez pečata ne može. Moraju da nas žigošu malo, ali o tom potom. Blagovremeno ćemo vas obavestiti. Kada pređemo, jer tamo ne verujem da će nam dozvoliti da se slikamo duplo, tamo samo oni slikaju. Ja ću da pitam da uradim jedan selfie. Mogla bi. U suštini temperatura vazduha je 32. Mostar je uvijek bio van svake mere. Da, ali sreća sad nešto, neki oblaci su se skupili pa nema onog sunca intenzivnog pa je malo lakše. Da. Ja bih to do ovde, pa posle da damo rezime kad prođemo. Da. Sada malo vožnje nizbrdo. Sad nije važno koliko jak motor. Da, sve se Sad je važno da je nizbrdo. Sve se nizbrdo kotrlja. Da. Kotrlja, pardon. Kotrlješće, a? Da. Ja ću da zaspijem. Samo ti spavaj. Kad me ljuškaš. Neka te zabeleže kamere kako spavaš. Duša mi spava. Naplate kaznu neku. Ovdje neki opasan učestak. Jeste bre. Ne vidi se put. Opasna krivina. Stras, a? Da. Mi smo vežbali na Goču. Jesmo bre, u brži put. Ti zginemo ovaj Goč. Slaba priprema bio. Ti si se osilio, Zorane? Ma nisam se osilio. Izgleda smo mnogo teški nešto. Nešto me obara. Cima me. Pa jok. Šta radiš to? Ništa, pomerila si se bliže tebi. Ajde, još malo. Pa hoćeš jedne papuče, sandale, cipele, gaće, čarape, peškiri. Napunio si se kao da ideš na more. Da, ideš na more. Wow, kakav pogled koji ti nemoj da gledaš slučajno. Šta gledam? I u krviru ne mogu da sagledam kolika je. To je još malo dok se popnemo na breg, široki breg. Do fotografa. Da, poslije ćemo nizbrdo. Što mi prije ovaj oblak. Da je široko jeste, a da je breg nije breg, bravo, ovo planinčuga neka. Da.
Vranić. Vrnić. Opa. Rujan. Otkup euro peleta. Paleta. Palete, da. Ej. Desno. Pele. Sada pravo putem. Pa, vozi negde. Šta znam. Negdje će da izađemo. Uvijek. U svakoj zemlji postoji poneka granica nepronađena. Da, ima nekoliko susednih granica, mi ćemo na onu što smo navikli, što nam najviše odgovara. Mislim, mi računamo na nju, Pa da. ali nikada se ne zna. Evo ovdje sada već nije više zanimljivo. I evo, ušli smo u Hrvatsku, idemo za Makarsku, pravo tamo negde, podno Biokova. Na graničnom prelazu nije bilo mnogo zadržavanja. 2 slikanja, 2 tetoviranja i to je to. Da, i taj kompjuter nam se zahvalio. Tako je, hvala od lijepa. Pa, Sad bi trebali da prođemo još onaj tunel i to je to. i onda ulazimo levo Makarska rivijera, desno Splitska. A pravo je Baška voda. Voda Baška ima samo da se taška. Da. Park prirode Biokovo, to mi je kao mali Stelvio pas. Oni ga zovu staza smrti. Nije strašno, nije ni jednostavno, pošteno. Ovo je ovdje free pass piše. Free pass, gdje mi idemo ovdje sad? Pa tamo gdje ide oni automobil. Na free pass. Da. Aj, ja sam navikao da idem između. Pa vidjela si. Za malo batine da dobijemo zbog tebe. Da nas uhapse. Svaki navikao da ide između rampe. I oni neka granična kontrola. Onu rupu stavili na graničnom prelazu, može prođe, piće može da prođe. Čudi se kako sam ja uspio. Znači ovdje je Goled i Negolet. Gle. Gledaj ti bre čovječ u put, ne gledaš u Golet i Vrlet. Kamenčuga do Kamenčuge, o, kontrola brzine. To kada piše, to vam je sigurno. Okače onaj nemački ormar i jure nas. Pa, Ali mi ćemo se šljepat pred ovih velikih limuzina. Neće nas uhvatiti. HR1 i HR2. Još neki 15 minuta i mi stižemo, a? 20, aj 20. znači Sveti Ilija, Biokovo, tunel dugačak 4 km i još malo. I po tamo. I po tam, nisam zapamtila koliko. Da se malo rasladimo. Inače nekad je ovaj tunel naplaćivan kao brži put, a išlo se preko brda. Sad je to ukinuto, gore je put praktično zapušten i ovo je jedini alternativni put i nema drugoga, moraju da puste. Ili su ga možda tom upotrebom naplaćivanja već isplatili, tako da je sad narod platio i ima pravo da se vozi džabe. Kroz njega, naravno. A možda nije bezbudan kao Munjino brdo. A ovo je bolji, nema ni popa, ni vatrogasca, ni hitnu pomoć, dobar je. A ni fratra. To sam trebala da kažem, fratra.
Mi prije ovaj tunel hladi, Da se odmorimo malo. da se rashladi. S obzirom da su nas u Sarajevo ovi što izdaju apartmane prešli, otkazali nam onako apartman, nadamo se da gospođa Tonka to neće. To se nije desilo. To se kod nje ne dešava, ali kad god ideš motorom to je avantura. Spavat ćemo na ulici, Spavat ćemo na motoru. na motoru. Imamo, ponela sam peškire za plažu, jedan za tebe, jedan za mene. Šta ćeš više? Na Biokopu. Ma da, evo da spavamo koji jagnjad. Šta ne briga? Prosto. I evo izlazimo iz tunela. A Ivana je htjela nešto da vam kaže za dve sestre, Minela i Amela. Lamela. Pa Da. ništa, htjela sam da kažem da su nas onako na Kvarno otkačile kao da smo mi najgori. Da, to ovo što sam ja pričao malo. Pa da, da. Mislim, to se nikad nama nije desilo na... Kad god smo rezervisali na Bookingu uvijek je bilo ok. Svuda, gdje god smo to. Ali ovo, Općina Baška Voda. eto, možete da vidite more. Ne more, da. More je tamo gdje biti more. To je taj pogled zbog kog smo ovoliko se mučili. Da. Nije bitna Makarska, bitan je taj pogled. Sve je bitno. Vidi ga. Prelepo. Ovo su tek prvi snimci. Biće tu 360 snimaka, nego nismo htjeli da snimamo to. Da. Jer smo mnogo umorni. Montirat ćemo poslije kako treba. Da. A ovo ćemo sastaviti onako malo. Brda dola šta fali. Bitno da se zna šta je. Kako lepo mirišu borići ili šta god da je ovo. Ajde doključimo ovu zadnju. Ajde. Bože. Pa vidiš migavac, jebote. O raguza, raguzan, raguzim te. Raguzam te. Pa, Nisam za malo rekao. ona nas da raguza. Rekao sam raguzim te. Za malo ona nas da raguzne. Pa mislim, o muško bre. Muško, a? Ma muško, bezobrazni. Pa to namerno idu da smo iz Despotovca. Da nije Toni Cetinjanski, majko moja. Pa ne znam šta je. Pa nije to lepo, čiča. Kaže, pa nije to lepo, prijatelju. Kako miriše. Borova šuma. To je ono što ne možete osjetiti. Jao, prelepo. Ovo je za moje sinuse. Divno. Ovo je dobro za Ivanine slinuse. Sram te bilo. A sada kreću pogledi nad pogledima. Skuteraši. A mi se skuteraš nego koji što raguzuju bre. Ma bež. Za malo da nas... Bezobraznici bre. Sigurno vidio naše table i sad ne znam kako se sveti. Zašto? Šta smo mi njemu učinili? Ma bitno da njemu bude lepo. Krivo mu što smo mi motorom, Znači, ovo je općina Baška Voda, baš lepo. Baška lepo. Baška. Voda Baška ima da se šaška. Kako miriše, ja sam oduševljena. Uvijek se oduševim ponovo, kao da sam prvi put ovdje.
život, to nije reklama. 32 stepena, ovo je odlično. Pum pogled. Mi ćemo se samo uparkirati tamo u smeštaj, baciti ove stvari i odmah u more. Bačite se u more. Brod je čovjek pola metra od nas. Maj, Nije normalno. pa nije. Rovica. Ovo ide Promajna. I Belajna. Vidi ga sad. Ohoho. Ovdje svi voze motore. Ovdje bez motora nema prolaza. Ova Jadranska magistrala je jako opterećena. Uvek je bila. Yeah. Hoćeš da se voziš pored mora? To nije lako. Ja mislim da ovo nema cenu. Vidim. Voda baška, svaka vaška. Ovo će biti snimci na 360 teksta. Da. Pa tu ste došli da vozite bicikle. Tu, Egipćani. Ono gore tamo je Biokovo. Je tako? Da. I tako dalje. I to dugo traje tamo. Još nekoliko, još 10 i 15 km možda. Da. U dužinu. Znači mi putujemo od Sarajeva nekih, ne, od Mostara, pardon, nekih 2 sata. A tako treba uvijek. Par minuta više, eto, čisto to što smo izgubili malo na granici dok su nas slikali, mada stvarno je išlo brzo. A nema mnogo vozila, 5-6 čekaju najviše. Ja sam se baš plašila. Kupači su otišli rano. Da. A ovaj Veprić, Ovo je, on je sigurno Veprić, ako nas to kaže Veprić. nemam pojma. Moj Veprić. Nerast. To je nerast. Ma da. O, nove tu je. Da neće groblje dignu ovdje. Ne, napravili su stazu, to je kao neka barijera između pešaka i staze. To je lepo. O, Makarska. Makarska. Sad samo da ne promašimo babino skretanje, a? Nećemo da idemo tamo na onom račvanju. Ne ovdje, Pravo. pa da. Ajde, Austrija. Austrija, Austrija. Šta je beš ovo? Ne me čuješ? Ne znam šta je. Prošlo se, a? Potrošila se baterija, a? Ne znam šta je. Kod mene nije Pa ništa. 2 dana ih nismo punili. Probaj da ne možeš se upali više. Jer upaljeno. Gdje idemo? Pravo. Da. Da ne odemo u grad. Nije upaljeno, nije. Evo.
Evo ga, Ne znam šta se desilo. ugasio si sirao, možda si ispraznio? Ne verujem. Meni je stigla poruka za roaming, ali to nema veze. Gde je roaming? Ovdje? Da. Kao ono na broju. Gasio si, pa dobro. Nije me niko zvao. Poruka mi samo stigla da smo u Hrvatsku. Ne, meni ugasio, skroz nema ništa. A. Svašta. Car service, ovo je Nešto Ovo rental udaren- skuter. Da. Mi kod Vrapca. Orla. Još malku. Ovo je onaj sljedeći, nije ovdje, kod Ovdje, Orla. da. Ajde. Jebote čoveka, viš. Stelvio. I pasevi. Pase. Dong. Evo, tu Mora da idem gore, znam. Da. Moram tu da stane da bi mogli. Opa. Da. Čekaj da siđem. Aj samo još kako hoćeš. Dobar dan. Jeste vredni kao ljudi? Evo, stigli smo. I čeka nas naša gazdarica. Evo nije on. Stigo se. Vidi. Na Kenane smo putovali. Da. Ali mogu i gore da